Idemo daleko, da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek smo zlo ne stane kod njihovo. Mi smo sada tu kod njihovo. U dobru i u zlu kod njihovo. Mi uz tebe smo kod njihovo. Ja Roboti. Sigurna sam da ste svi primetili da je ova titanijumska ploča mnogo jača od čelika, zbog čega je NASA i koristi za konstruisanje Space Shuttle-a. Trebalo je da upotrebiš za svog robota. Plašim se da bi ova legura malo probila tvoj budžet, Herb. Ali, pošto je tvoj prijatelj već pomenuo, podsjećam vas da je takmičenje robota zakazano za popodne. Nadam se da ste svi završili svoje modele. Jel tvoj spreman, Jeremy? Aha. A tvoj, Herb? Nema problema. Dođi posle škole da vidiš moje remek delo. Našeg tima. Gvozdena Sisi. Ha? Kako se usuđeš da to gnusno čudovište nazoveš po meni? To je u tvoju čast. Možda jeste ružan, ali... Pogledaj kako radi. Nije to ništa. Još malo podešavanja i bit će odličan. Bolje bi ti bilo da bude, da te Jeremy i njegovi prijatelji ne bi opet ponizili. Ružan ili ne, ima da pobedi. Ako ne pobedi, pozdravi se sa Sisinom ekipom. To važi za tebe, Nikolase. Nemoj ništa da brineš. Na sve sam mislio. Predstavljam vam Kivija 2. E, super! Kiwi je dobio drugara za igru. Sladak je kao i pravi. Čestitam. Da! Kako je naš lepi mali robot, ha? Hoćeš nešto da pojedeš? Izvini, nisam imao vremena da ga izvedem. Svakog dana mu treba menjati ulje. Vreme, idem. Čeka nas slava, drugari. Ajde! Vidimo se kasnije, Elita. Zovi ako budeš vidjela ili čula bilo šta sumnjivo u Lioku. Hoću, ali se nadam da će vam Ksena ostaviti dovoljno vremena da pobedite. Zdravo!
trenutak koji ste svi čekali. Tako je, narode, veliko finale. U ovom uglu Gvozdena Sisi, a u ovom uglu Kiwi 2. Jeremy protiv Herba. To je baš originalno. Pobedit će Jeremy. Kakva neizvesnost. Zapamtite, robotima je zabranjeno da koriste bilo kakvu fizičku silu. Rukujte se! Počnite! Ko prvi ubaci pet koševa, ta je pobednik. Da vidimo! Jeremy, čuješ li me? Jeremy! To, super! Kiwi 1, Sisi 0! No dobro, još nisam vidio ovako ružnog robota. Tata! Jeremy! Jeremy, molim te, javi se! Ne! Time out! Minut polovreme! Odlično ti ide, Jeremy, samo nastavi! Odlučujuća lopta! Zahvaljujem se svim takmičarima i još samo da podsjetim, odeljenje 9B da ima fizičko za 5 minuta. Ne. U redu je, Jeremy. Nemoj da se brineš. Ne možeš stalno da pobeđuješ. Ali šta se desilo? Možemo mi da ti pokažemo. Ha? Pogledaj ovo!
Kako dakle? Varao je! Jesam li i dalje u ekipi ili šta? Pa, valjda. Ali robot je i dalje najružniji kog sam ikad videla. Herb, jel možeš da dođeš na čas? Odakle se ovo stvorilo? Ajde! Hej, vi šta radite ovde? Morate da izađete. Misliš isto što i ja? Ksena. Elita? Jeremy, konačno! Jel sve u redu? Ne baš. Ksena je aktivirao toranja, mene jure kocke. Mi u školi imamo ogromnog robota koji izaziva totalnu paniku gde god prođe. Ali kako bi Ksena mogao da napravi tako nešto? Voleo bih da znam, ali jedno je sigurno, on traži nas. Dobro, Uliče i Yumi, morate da pokušate da sredite ovu spravu. A odi ja idemo u fabriku da pomognemo Eliti. Požuri! Idemo. Srećno. Bićemo u kontaktu. Spreman? Spreman. Hej, izgleda da je naš posetilac već krenuo ka fabrici. Moglo bi da bude i gore. Možda je već stigao. Desilo. Neću odustati. Ničemu ne mogu da pristupim, ni programima, ni skenerima, ni holomapi, ničemu. Sve je uništeno. To znači da ne mogu da te pošaljem u Lioko. Imaš li neku ideju? Ne baš. Trebalo bi da nađemo stručnjaka za robote. Ej, Uliče. Jeremy, kako napredujete? Ksena je napravio robota na montažnoj traci u fabrici. Uništio je sve kontrole. Nema načina da odete u Lioko. Došlo je vreme da eliminišemo robota. Jeremy je prezauzet. Ne razume se samo Jeremy u robote. Koga imaš na umu? Herba. Izgleda da nemamo izbora. Brzo, moramo da ga nađemo. Ode, spoji taj kabel. Uključen. Bingo! Ti si genije, Jeremy! Ti ideš sa nama. E, gde ćete? Vratite se! Škola je evakuisana! Moramo da te zamolimo za uslugu. Hoćeš da nam pomogneš da isključimo robota? Žao mi je, ali vi niste moja ekipa. Užasno je opasan, Herb. Ne! Šta li bi Sisi rekla kad bi saznala da si prevarant? Šta? Mili i Tamija imaju sve snimljeno. Imamo dokaz. Dobro. Ali ako joj kažete... Ostani sa Herbom. Ja ću da se pobrinem za ovoga. Hajde, Herb. Probaj da nađeš način da eliminišem ovaj horor. Mislim da imam ideju, ali treba će nam bušilice, gospođe Herc. Jeremy! A? Konačno sam pronašla aktivirani toranj. Ne možeš da ideš sama. Idem ja. Dobro, ali ne znam da li je program za skener u funkciji. Kasno je za testiranje. Hajde da probamo.
Ideš u planinski predeo ode. Transferuj ODA. Skeniraj ODA. Virtualizacija. Ode, jesi li dobro? Jesam, uspeo sam, Jeremy. Odlično, a Elita je samo malo severnije. Tako, nadajmo se da robot nije napravljen od titanijuma. Da krenemo u mali obilazak. Ksena, ne. Ne, nemoj da ga povrediš. Sredili smo ga. Iza tebe! Laserska strela! Pazi, ode! Ode! Ostalo ti je samo 50 životnih poena. Hvala, Jeremy, ali ko broji? Stiže drugi. Herb, moram da ti priznam da ti je robot čudo. Hvala. Sad moram da idem. Ostalo mi je da uradim još nekoliko stvari. Ej, ovo nije odmaralište. Reci Urliku i Jumi da požure. Uskoro stižu. Ne mogu da verujem. Noćno more. Moramo u Lioko. Jeremy, koliko još imam poena? Još samo 10 ode. Moraš da skočiš. Jeremy, šta ima? Odgubi životne poene. Kreni ka skeneru. Važi. Nikada se neće zaustaviti. Ulazi. Transferuj Yumi. Skeniraj Yumi. Virtualizacija. Koncentriši se na brzinu rotacije. Dva čudovišta.
Idi, ja ću da se pobrinem za ovu poslednju. Vrati se u prošlost sad! Odlučujuća lopta! Kivi 2! O, ne! Priprema, pozor! Proglašavam Jeremija pobednikom ovogodišnjeg takmičenja robotima! To! Vas dvojica, rukujte se, da vas vidim! Šanse! Aha. Ne zna da gubi! Ja mu opraštam. Povremeno je dobar. Ha? Možeš li da mi objasniš? Naravno, sve ćemo da ti ispričamo. Znao sam! Gubitnik si kao i tvoj robot! I ružan je kao ti!